Večeras, s obzirom da ste vi budući medicinari, tehničari ili lekari, ko se bude odlučio za fakultet, ovo neće biti nekako zvanično predavanje, bit će jedan ovako opušteni razgovor na temu o akutnoj upali čovečanstva. Pošto smo svesni da je čovečanstvo veoma bolesno i da su lekari bolesni. Pa prema tome imamo ono što kaže u Svetom pismu, Sin Boži, lekaru izleči se prvi ti sam, a na drugom mjestu opet u Svetom pismu, koje je zaista izvor svih mudrosti, mada naravno u određenom životnom uzrastu čovjek možda baš i ne može da razume, malo mu je dosadno i tako, ali svakako ako mu je dosadno, ga uze ruke pa vidi, no dobro, ali da ne kaže ovo mi je bez veze, nikad neću više ovo da čitam, nego da kaže dobro, jednog dana. Na drugom mjestu u Svetom pismu kaže kada slepac slepca vodi, obojice padaju jamu. Ima na onoj Brojgilovoj slici, očuveno na Brojgilova slika, kad jedan slepac vodi njih 7-8, pa svi se onako stropoštavaju u jamu i baš je to tragično. Onako delo je malo i komično, ali u suštini duboka tragika u stvari oko nas. Raduje me što ste tu došli iz naše Šumadije, koju ja mnogo volim i sebe smatra Šumadincem. Iako sam rođen u Beogradu, tamo odrastu do 27. svoje, ali nekako sam odrastao tamo. Kad sam imao 9 godina, mama i tata su kupili plac na Goču iznad Vrnjačke banje i tamo sam uspeo da se ne razbolim skroz u Beogradu, iako sam se naravno razbolao, to je neizbežno. Naravno, sad više se razboljavam i po malim selima, kamoli po većim urbanim sredinama. Hvala Bogu i mojim roditeljima da sam imao prilike da dugo godina smo svakog vikenda odlazili iz Beograda na Goč i tamo sam se ja lečio, znači u Beogradu. I stvarno pamtim koliko je u stvari čovjeku bitno da bude u kontaktu sa prirodom, pogotovo za decu iz gradova, Kragujevac već spada naravno u velike urbane sredine, koliko je bitno u stvari da ako već nismo imali tu sreću da se rodimo u porodici koja je crkvena i koja nas direktno, znači neposredno vezuje sa živim Bogom, onda barem da smo imali tu sreću da smo imali kontakt sa prirodom, jer kontakt sa prirodom je stvari kontakt sa živim Bogom. Možda mi to tada ne znamo, ali to je ta takozvana prirodna teologija. Da mi kroz tvorevinu u stvari sagledavamo, i ako i ovo imamo pameti i poštenja, da vidimo u stvari da to nije nikakav slučaj, nego da je to neki vrhovni um tako savršeno stvorio, i to ne tek tako stvorio, nego u jednoj predivnoj igri, znači u stvari vrhovna umetnost, oni recimo koji imaju malo dara za umetnost, bilo koju, znaju da dok stvaraju, u stvari oni se beskrajno igraju. I blago onima koji sačuvaju to nešto detinje u sebi i to nešto kreativno, šta god da su u životu, da mogu da se igraju u životu. Naravno ne da se igraju sa svojom dušom, nego da sačuvaju tu bezgrižnost i tu nevinost i tu čistotu i to zdravlje koje mi kao deca i kao omladina, mada sad već to sve teže i teže, imamo još uvijek. I eto, sa radošću pamtim taj Goč i te naherene ograde tog jednog srpskog sela. Nismo mi ko Slovenci ili ko Hrvati, sve bude onako pod konac. Čak i ovde nekako primećujem onako estetski, onako po Srbiji, kad je ono razvaljeni svinci, smrde, nahereni torovi, ograde. Ali moram da priznam, isto tako recimo kad letim avionom, u zadnje vreme me šalju, tako idem po belom svetu, pokušavam da kažem nešto pametno. Pa kad leti čovjek avionom i kad ide iznad raznoraznih urbanih sredina, vidi, to je sve pod konac. Znači, to su avenije, ulice i kuće. Bilo da je grad, bilo da je periferija. Čak i iznad Arabije, iznenadio sam se. I ti Arabi su se baš onako kultivisali. Jedino kad letim iznad Srbije, recimo sledećem iznad Beograda, to ko da je neko uzeo ovako šakom kući, razbac ovako, potpuno bez veze. Znači, nikakvog reda, nikakvog poretka, nova naselja nikla posle ratova, svi se napili jedni uz druge, nema trotoara, ne mogu se ni mojeđu dva automobila. I to mene strašno nervira. Ja sam ovako čovjek od reda, pedanterije. Ali u stvari kad razmislim malo bolje, kad gledaš iz aviona Pariz, ne znam, Minhen, London, tamo po Arabiji, više ne znam ni kako se zovu ti gradovi, i sve to tako, ili u Australiji, pa kad odeš tamo, ono sve perfektno. Nema nigde trunka, nema trava da raste iz neke pukotine na betonu, tamo na poslu, to je sve savršeno. Međutim, dođeš tamo, uđeš u taj stan, recimo u Malmeu ili u Stokholmu, u neku zgradu, i stvari shvatiš da čovjek na tom spratu, a živi recimo u toj kući 15 godina,
ne zna uopšte nijedno komšiju. Ili ti ljudi, recimo, gde sam bio u Melbourneu, ne, u Brisbaneu to je bilo, fenomenalno jedno predgrađe, kuće, sve savršeno u redu. Znači, deca se ne druže sa decom iz druge kuće. Sede u dvorištu i tu se nešto igraju, nezadovoljna, luda, vrište, i već sa 4-5 godina piju lekove. Znači, ona hipoaktivna piju lekove, piju amfetamine, za dizanje, ona hiperaktivno njima daju sedativ. Deca već u 4-5 godina. I onda pomislim, u stvari, pa jeste to po Beogradu i tako, što smo se nabili tu i sve to, a u stvari, ima tu i ljubavi, u stvari. Znači, ne smetamo što je blizu jedan drugog. I nekako neće da robuje nekakvim klišejima. Možda baš namerno neće da budu onako ustrejteni kao, ne znam, New York ili kao... E sada, treba sačuvati, znači, tu neku prisnost. To je još uvijek što imamo... da porazgovaramo, požaliti se komšinica, požaliti se koleginice na poslu, ja vam tretira me muž, ne znam, ili naravno muž se požali na ženu, zlaca mi po ceo dan. Ali ima ko da ga sasluša, ima ko da mu pomogne, ima ko da ga leči. I pamtim te svinjce na Goču i te štale, onako koje, pa da li da kažem da smrde na Balegu, meni to stvarno nije smrdelo. Pa još kad se pomeša onako sa onom tlamom i sa onim senom, stvarno nema lepšeg mirisa u stvari. A evo, tek danas vidim, u stvari, koliko sam postao prosetljiv na sve te parfeme. Kad dođe ovde neka devojka ili žena pa mi priđe pa sam na parfemi, ali ja posle toga ne mogu da govorim. Koliko je sve to neprirodno. I koliko, u stvari, čovek prirodno mnogo lepše miriše, pa čak i kad se oznoji. Danas ne možemo da promolimo nos, a da se nismo... Ajde, žene, nego sad i muškarci, evo, imamo bogoslove ovde. Dođe u crkvu da mi peva, na parfemi se, da su ga ubedili, valjda, nema one hrabrosti, nema one snage. Ne zna kako da priđe devojci. Svi su uplašeni. Muškarci su izgubili tu neku potenciju. Ne mislim na onu seksualnu, nego na onu mušku, onu ličnostnu. A devojke su opet postale preagresivne. Znači sve je to bolestno. Do 27. godine sam živeo u Beogradu i onda sam otišao u New York. To sam patio, sam celu mladost išao za Boga. Sam unesrećen, pa sam rođen u jadno malom Beogradu i kilovoj Srbiji. A koliko sam izgubio u odnosu na moje vršnjake iz Pariza, Londona, New Yorka. I onda sam otišao u taj New York i zaprepastio se. Znači, mi smo bili dekadentna generacija, recimo, za moje roditelja, pogotovo za babu i za dedu. To je bilo strašno. Rock and roll, nešto, puštaju kose. Ali kad sam otišao vidio omladinu u New York, to je pomor. I tu sam prvi put doživeo da mi devojka prva priđe. I to ne da priđe. Ne, mislim, to je... Toga još nije bilo dobro, moram da priznam. Bile su samo one bolesne devojke. Znači, uvek u svakom društvu, u svakom kraju je bila poneka bolest. Jer muškarac kad ode u bolest u šizofreniji, on ode u agresiju, a žena, devojka, ona ide u pogotu. Otprilike tako podeljeno. I to je tad bilo normalno, znaš, ima neka tamo luda, ona prilazi sama, skida se gola tu na ulici i to. I naravno, bilo je budala koji su ih iskorišćavali, te mučenice, jel? Ali ja prvi put odlazim tamo i vidim da devojke na angro prilaze u kafićima i u diskotekama, a gledam muškarci koji su svi ko homoseksualci. Mada mnogi nisu, a su potpuno izgubljeni. Ko neke sekaperse. Zato što je to neprirodno. Ja se sećam to, meni ja nisam baš bio neki šonj, ali nisam bio sad, ne znam, ali to te odmah blokira. Odmah te blokira kad žena prvo prilazi. A ni ona nije srećna. Ali roditelji su me u stvari vaspitali da budem dobar. Znači, moj otac je bio internacionalista čovjek, ima je prijatelji, kumove među Hrvatima, Nemcima. Baš me vaspitao onako, ali me je vrlo ozbiljno vaspitao da znam ko sam, znači da pripadam korpusu srpskog naroda i da sam pravoslavni hrišćanin. I da budem dobar čovjek. Znači dobar prema svima, a naročito dobar prema svome rodu. I ja sam se trudio da budem dobar, čak i prema životinjama. Kada me vaša profesorka pozvala, pa kaže, mogli biste nešto tako da kažete o đavoimanosti, narkomaniji, tako slično. Pa to je sve povezano, u suštini đavoimanost i narkomanija se apsolutno spajaju, a egzorcizam kao takav je u stvari pokušaj da se zao duh koji je ovladao čovečanstvom, jer je, kao što smo rekli, čovečanstvo ovakodno i upali, na globalnom planu je ovladao čovečanstvom, a isto tako i pojedinačno, manje ili više. Mi ovde u Ostrovu imamo prilike da vidimo jako puno mentalno bolesnih ljudi. E sad, ja sam u igrom slučaja završio stomatologiju, pa sam se bavio i zanimala me psihijatrija, doduše mi smo imali, čini mi se, samo jedan semestar psihijatrije, ali me jako zanimala i posle sam toga nastavio da izučavam i dan danas izučavam. Pa sam u stvari došao do zaključka da većina psihijatrijskih muka i problema su u stvari duhovne prirode. Znači da je to u stvari đavoimanost, da je to opsednutost ili napadnutost zlim duhom, demonima.
Znači, demoni su kao virusi, oni su duhovni virusi. Znači, mi znamo da, svakako i vi znate, da se virusi neprestano nalaze oko nas i da neprestano deluju na nas. Međutim, mi nismo stalno bolesni, nismo stalno gripus, ne izlazi nam stalno groznica, nego povremeno. Znači, kad nam opadne imunitet, mi se razbolimo. U stresu smo, u nervozi, premoreni smo, nismo dugo spavali, tako dalje, opadne imunitet i virusi probijaju kroz te pukotine imunitetu i mi se razboljevamo. E sada, demoni, demonske sile, pali anđeli, anđeli tame, duhovi zla, kojih je ovaj svet prepun, nažalost, nauka to ne priznaje, na prvo mesto psihijatrija, i štetočno ne priznaje, jer bi mnogo manje imala posla, no, vrlo često razmišljam, možda njima nije ni stalo do toga, jer šta bi proizvodila i šta bi prodavala farmakoindustrija, čime bi se bavili psihijatri, psihoterapeuti raznorazni, milijarda sad ima vrsta nekih psihoterapeutskih tih nekakvih kurseva po Americi, danas možda godinu dana za ne znam neke sitne pare da postaneš psihoterapeut, nešto najstrašnije i najtrhotnije, užasnije i najdivnije na kraju krajeva, znači terapija, lečenje, da budeš lekar duša, da te tamo neki bolesnik uči kako ti da ulaziš u veličanstvene i strahotne tajne ljudske psihe i ljudske duše. I to u stvari vidiš ono kad Hristos upozorava lekaru, izleči se sam. Tako da sam shvatio da zaista većina psihičkih problema su duhovne prirode i uz taj egzorcizam, ili to je latinska reč, znači ili iz to takozvano isterivanje demona, borba sa njima crkva uspeva da oslobodi, pomogne, izleči. Naravno, toga je bilo mnogo više nekada, jer smo svi bili generalno zdraviji i bili smo ozbiljniji, bili smo duhovniji, bili smo pobožniji, živeli smo hrišćanskije, asketskije, podvižničkije, bavili smo se sobom, bavili smo se svojom verom. Danas uglavnom je to deklarativno. I nemamo tu silu. Znači, kao kad kreneš u rat, poneseš pušku, nemaš municiju. Ili uopšte ne poneseš pušku. A pričaš, ja sam vojnik. Ništa od toga. Hvala Bogu, i danas postoje ljudi koji su na prvo mesto spremni, na prvo mesto govorimo ljudima iz crkve, sveštenicima, jeromonasima, episkopima, koji su spremni, koji žele da se bave time, jer nisu čak svi spremni to da rade. Naravno, osuđujemo ih, jer to su vrlo ozbiljne stvari. Znači, tu se ulazi u direktan kontakt. Ulazi se u taj brisani duhovni prostor, na ničiju zemlju, gde vladaju druge zakonitosti, gde vladaju te podnebesne sile, gnezovi tame. I tu su zakonitosti potpuno drugačije nego što vladaju u medicini, psihijatriji ili ovom životu. To mora da zna i to mora da radi samo onaj koji je prošao kroz to. Mistagog, mistagogija, gogija znači vođstvo. Kroz mistiku, kroz misti, kroz tajnu. Kao što kaže, lekaru izleči se prvi ti sam. To dobro zapamtite. I ako ne budete lekari, vi ćete medicinski tehničari. Još ste u direktnijem kontaktu sa bolesnim ljudima, sa bolnim dušama, sa ranjenim ljudima, u telu i u psihiji. I znajte da na prvom mjestu imate ogromnu odgovornost kako prilazite tim ljudima. Nažalost, danas vidimo da sve manje i manje terapeuta, a sve više i više, tako, da ne budem mnogo grubo ako kažem kasapina, ali bit ću manje grubo ako kažem, pa ljudi, tako, koji su krenuli kao bilo koji biznis. Ja se sećam kad sam ja završio treću beogradsku gimnaziju, pa su bili onda kaši, ja nisam bio. I bili oni imali sve petice, tako bili dobri i onda njima su fakulteti bili otvoreni, nije to tako, tako bilo strogo kao danas, bilo je dosta otvoreno, ali bio je bitan uspeh i oni naprave kopiju svojih dokumenata i recimo, pošto naravno medicina je prestižna, i recimo da komplet svojih dokumenata na arhitekturu, pošto to je isto prestižno, ili na elektrotehniku i na medicinu. Zamislite vi mlad čovek kome je potpuno svejedno u životu, da će da zida kuće, će da leči ljude. Znači, taj čovjek apsolutno ide tamo gdje ima para. I jednoga dana, kada imaš rođenu majku koja je otišla na jednu operaciju očiju, imala neki problem, i kad je vidiš izgleda kao da je lokomotiva udarila, pa tako uzrujan, u strahu za svoga bližnjeg, odeš kod hirurga, kod lekara koji radi na pečnoj klinici u Beogradu, misliš to je čovjek, to je terapeut, to je... Kaže, ko ste vi, molim vas? Molim vas, izađite odavde. Znači, nema trunke osjećaja za ljudsku patnju, za ljudski bol. I to nije terapeut. On je jedan stručan kasapin. Ne do Bog njegovoj duši, pa ne do Bog i tim dušama koji nilaze, ali one će, ako su hrišćani, kao što sam ja, mada mi je baš onako zaigralo. 25 godina me tako neko nije iznervirao. Pa sam vidio koliko sam u stvari nesmiren kao monah. Ali ne do Bog takvoj duši, u stvari, da se suoči jednoga dana sa sobom, jer kad tad se mi suočimo, znate, kad se razbolimo ili kad se negde osamimo,
Mi svi jurcamo, bežimo od sebe. Nikako da se suočimo sa sobom. Izmišljamo hiljadu varijante. Celo čovečanstvo je u stvari izmišljeno. Cela civilizacija samo da pobegnemo od sebe, da se ne suočimo sa sobom. Ali kad tad nas stigne? I onda u stvari vidimo koliko ne poznajemo sebe i koliko smo puni demonskih sila. Mene pored medicine zanimala i umetnost. I u stvari hteo sam da idem na umetnost, ali moj otac koji je bio medicinski radnik kao i majka, ona se mnogo nije to mešala, ali otac je rekao ne dolaziš u obzir da ješ na likovnu akademiju, završi nešto konkretno. Ja budući onako malo lukav, pa nisam to na medicinu, jer u to vreme u komunizmu još nije bilo privatne prakse, ali su stomatolozi već počeli privatno, pa rekao idem ja na stomatologiju da budem koliko toliko slobodan. Ta sloboda mi je bila jako važna. Ali me strašno privlačila umetnost i naravno celog života i dan danas se time bavim i zanima me istorija umetnosti. Jer vrlo je indikativno, što bi rekli mi u medicini, vrlo je zanimljivo da pogledamo recimo istoriju umetnosti, tamo negde od ranog srednjeg veka ili ranije. Pa kad vi pogledate recimo, naravno da ne idemo pre hrišćanstva, ali govorimo o hrišćanstvu, znači govorimo o hrišćanskoj Evropi. I sad mi gledamo recimo slikarstvo. Gledamo slikarstvo, vajarstvo, naravno arhitekturu koja je najviše, te tri grane umetnosti su najviše primenjene, osim naravno muzike, ali to da ostavimo na stranu. I kad vi sad gledate onog Jensena i one istorije umetnosti, ozbiljne debele knjige, vi vidite u ranim vekovima prikazi su bili uglavnom apsolutno čedni. Znači tu su prikazi ljudi, anđela, svetitelja i u određenom slučaju simbolika je u pitanju gde je riba, gde je orao, gde je jagnje. Znači to su sve simboli iz Biblije, znači riba simboliše Krista, jagnje isto tako simboliše, ali jagnje mladenca mladoga Krista koji je zaklan za nas, a orao simboliše episkopa i tako dalje. Međutim, sad mi to pratimo i sad dolazimo recimo u srednji vek, dolazimo u renesansu. I sad tamo polako počinju da se pomaljaju neki likovi potpuno čudni. Znači, renesansa, humanizam i renesansa. Znači, odstupanje od Vizantije. Znači, Mabuje je zadnji vizantijski slikar, Đoto je već njegov učenik koji hoće da pobegne iz te zaboga okoštale i nenaučne Vizantije i vidimo na ornamentima, pogotovo već u kasnijem srednjem veku u arhitekturi, mi vidimo u ornamentici, a pogotovo na kamenoj plastici, bilo da je romanika, bilo da je gotika, u pitanju mi počinjemo da vidimo demonske sile, što nikada do tada to nije bilo ni danas. Mi ne vidimo raznorazne spodobe sa kopitama, sa rogovima, sa iskeženim očima, sa iskeženim zubima. To znači sada počinje sve više i više da se pojavljuje. Znači mi tu vidimo u stvari ulazak demonskih sila na velika vrata civilizacije. Na prvo mesto, naravno, zapadna civilizacija. Jer je zapadna civilizacija ta koja je najpre poklekla. Znači kada se Rim, nažalost, odvojio od ostale četiri crkve, Jerusalimske, Antiohijske, Aleksandrijske i Konstantinopoljske, zaželevši svetovnu vlast, izgubivši Božju blagodat, na prvo mesto tu dolazi do razboljevanja teškog i do jedne hronično akutne upale čovečanstva. Mi naravno spadamo u taj zapadni deo čovečanstva i vidimo u stvari šta se dešava. Danas je to toliko akutno da akutnije ne može biti. Znači, pogledajte samo, vi ste još mladi, hvala Bogu, međutim, nažalost, imamo jako puno depresije, šizofrenije, anksioznog, paničnog sindroma već kod omladine i to je zaista tragično. Ovdje imamo omladinu od 15, 16, 17, 18 godina koji su već u teškom obliku šizofrenije, koji pokušavaju da se ubiju. Zašto da se ubiju? Otkud samoubistvo, otkud pomisao samoubistvu jednom mladom čoveku? Ne. Ni jedan čovek po prirodi nema pomisao na samoubistvo. Ni jedna biće u tvorevini nema pomisao na samoubistvo. Ali demon, kome je ljudska duša beskrajno potrebna na razne načine, prvo priprema svoj dolazak i zatim kad ne nas prevari, onda ulazi u nas. Znači, po možda jednom od najvećih ličnosti u čovečanstvu, to je Sveti Maksim Ispovednik, koji je bio jedan možda najveći psihoantropolog u ljudskoj zajednici. Čovjek koji je do tančina spoznao ljudsku dušu, naravno, ne odbacivši nasleđe antike od Platona, pre Sokratovaca, Stoika i tako dalje. Znači, ne odbacivši, jedino savršeno upoznavši i oplemenivši sada duhom svetim. Jer, nažalost, ta antika, koliko god je bila mudra, koliko god je bila, koliko god je čeznula Bogu, ona nimala duha svetoga. I nećemo da ulazimo u te, kao što je govorio blaženo počevši otac Georgij Kapsanis, divni, dugogodišnji, višedecenijski iguman Svetogorskog manastira Grigorijat, kad je govorio
nemojte da se varate, nemojte ići u tu krajnost da su eto za Boga sad svi platoničari, Platon i svi antički mudraci bili demonizovani, će svi goreti u paklu. I to su duboko pobožni ljudi bili. Bog će imati milosti, kao i za sve danas ljude koji ne poznaju crkvu, ali su negde dobri ljudi. Sveti Maksim Ispovednik je spoznao, budući vrhunski intelektualac, spoznao je duboko mudrost antike i oplemenio je Duhom Svetim, jer je bio veliki duhovnik, veliki podvižnik, veliki asketa, veliki isihasta, čovek koji je među najvećim isiharstima, čovek koji je naučio da ponire u sebe, da se suočava sa sobom, ono što nama fali, ono što nama beskrajno nedostaje, da se suočimo sa sobom. Hiljadu poslova ćemo sebi da izmislimo, takozvani radoholizam, to su ove Amerikanci izmislili, workaholic, jer to odande kreće, odnosno zapada, ali Amerika je sublimacija svog onog zapadnog ludila. Znači on je spoznao da se moramo suočiti sa sobom, da moramo imati jedan deo dana kada ćemo se suočavati sa sobom, ne neprestano bežati od sebe i tu upoznavati sebe, a kada upoznaš sebe, upoznaš i Boga. I taj veliki čovek, Maksim Ispovednik, on je spoznao, naravno, to je već Platona, ali nikada antičari nisu mogli tako duboko to da prezentuju. I on nam kaže da se ljudska duša, ljudska psiha sastoji od tri sile. To je umna ili slovesna ili mentalna sila, onda je tu želateljna sila ili pohotna sila, sila želje i razdražajna ili afektivna sila. I sada sve zavisi ka čemu je čovek naklonjen, on će od toga i da strada. U početku sam rekao da su muškarci naklonjeniji, češće su skloni da reaguju afektivno, razdražajno, dok su žene više želateljne, one u želji. Znači, evo ovako da krenemo. Kada se zloupotrebljava afektivna ili razdražajna sila, u smislu agresije, gneva, osuđivanja, kritikovanja, akcija, reakcija, znači efekat, simptom razdražajnosti, gnevljivosti, osuđivanja je u stvari javljanje straha. Znači, ljudi koji su gnevljivi, koji se lako razdraže, koji osuđuju, koji zameraju, koji stalno nešto drugima, njih napada strah. Jer to je prosto tako. Znači, kada se taj razdražani deo zloupotrebljava, mi patimo straha, budi nas noću strah, ili imamo strah od mraka, ili stalno strah napada. To je taj takozvani panični sindrom. I to je, da kažemo, možda najblaži, znači to je ta anksioznost. Možda, da kažemo, ispada od te neurotske poremećaje. Negde najblaži. Idemo dalje. Znači, sada, kod želateljnog dela duše, naravno, ovo se uopšte nisam mislio, to je samo pripada muškim, no, to je sve, prosto kažem, samo je možda naklonjenije jedan pol, ali svi mi patimo od toga. Znači, oni koji su naklonjeni tom želateljnom delu, koji su naklonjeni uživanju, koji vole da uživaju, da ugađaju sebi, da piju, da puše, da se drogiraju, da uživaju u seksu, u bludu, u svemu tome, oni, kada se taj želateljni deo zloupotrebljava, onda, posle tog kratkotrajnog uživanja bilo kog da je tipa, dolazi do tuge i čamotinje koja u stvari rađa depresiju. To je već opasnija stvar. Znači, znajte, ukoliko u sebi vidite da ste skloni uživanju, konzumiranju, unošenju sebe, negovanju sebe, znajte da uvek će to izazivati kod vas u stvari tugu, čamotinju i depresiju, koja može biti veoma opasno oboljenje koje vodi u suicid. Znači, jedno potpuno iscurivanje iz sebe, iz bića, želje za životom. Hvala Bogu, vi ste ovde mladi ljudi, vi ne bolujete tu od toga, možda ponekad malo nešto, ali za ubuduće da znate da pratite sebe, svako je naklonjen nečemu, ili jednog dana ako budete bili terapeuti, da možete da prepoznate tip ljudi. I na kraju dolazimo kod najopasnije i najteže zloupotrebe, to je kod slovesnog ili umnog dela, znači zloupotreba slovesnog umnog svoga dela, svoga bića, svoga uma, je u stvari visoko mišljenje o sebi. Znači, naravno, svi smo skloni tome, ko nije, ja prvi, visoko misliš o sebi. Gordost, sujeta, uobraženost, arogancija, šta god. Imao sam drugaricu u gimnaziji, sedeli smo zajedno, ona mu vrlo često mogla da kaže, ma ja sam baš super. To je nekako meni bilo čudno, šta ja znam, ja sam o sebi isto mislio kao, ma ja sam u dobrom fazonu, kao, ma ne znam, ja ću sigurno ne znam šta, ali ipak mi nije baš nikad palo na pamet, baš kuda otvoren, kažem, ja sam baš super. Ali eto, ona je to. I šta se dešava, znači, kad zloupotrebljavamo taj umni deo svoga bića, dolazi zapravo do najtežeg oblika, to su psihotična stanja, to je paranoidna šizofrenija. Jer onda, u stvari, počinjemo da sumnjamo i da strahujemo, u stvari, da su svi protiv nas, da nas prate, da imaju mogućnost da kontrolišu naše misli,
da postoje biće sa drugih svetova koji tačno znaju šta radimo. Znači, to su jako opasne stvari kako mi u stvari živimo i kako iskorišćavamo našu psihu, našu dušu. Znači, kako se leči, tako da kažemo, oboleo um, obolela slovesna sila svoje duše, jer smo svi manje više tu bolesni, zdravi su samo oni koji imaju reole oko glava, njih viđemo po ikonama i po freskama. To su zaista zdravi ljudi. Svi smo mi manje ili više bolesni. Znači, lečiti taj deo koji je najbitniji, znači, mnogo je manje opasno kad smo depresivni, a još je manje opasno kad imamo neke strahove, to se, ali kad nas, ne daj Bože, uhvati ta psihotična stanja, šizofreno stanje, mi u startu uvek moramo da mislimo smireno u sebi. To je to takozvana vrlina smirenja, ali ne smirenje u smislu sad sam ja nervozan pa sve ja to nervno. Ne, to nije nervno smirenje. To je duhovno smirenje, za razliku od gordosti, za razliku od razmetljivog i obraženog čoveka. Znači, to se već u društvu može primetiti. Uglavnom su muškarci skloni razmetljivosti. Mladiće, on će sad tu šov da pravi, samo da bude u centru pažnje. Znači, on je uznemiran, on neprestano mora stalno nešto da smišlja, neke gluposti uglavnom, da bi bio u centru pažnje. I vrlo često takvi momci i takvi ljudi kad jednog dana odrastu, oni imaju ogromne probleme. Jer, sveti oci kažu da se gordost i ludilo, u suštini jedno vreme ide paralelno, a zatim konvergira. I spaja se u ludilo, znači. A smiren čovek, on je smiren, on je svestan sebe. Svestan je svojih kvaliteta, svestan je svojih slabosti. I radit će na svojim kvalitetima da ih pojača i na svojim slabostima da ih uništi. I nikada neće dozvoljavati sebi, znači, da ima visoko mišljenje o sebi. Jer to vodi, čak i ako ne odvede u šizofreniju, tu su uvek naporni, dosadni, neprijatni ljudi, ljudi s kojima, ako takvog imaš na poslu, to je užasno naporno i užasno teško. Kod želatenog dela naše duše, lečit ćemo sebe tako što se nećemo odavati svakoj želji i svakoj pohoti koja nam dođe, svakom uživanju. Nego ćemo uvesti u svoj život jednu zdravu, normalnu samokontrolu ili na srpskom uzdržanje. Znači, i narod kaže, nije zlato sve što sija, ne jede se sve što leti, kao ona žaba, pa šta god proleti ona skače. Taki smo mi, tako nas ova civilizacija, ova kultura nas o tome uči. Znači, ne vaspitava nas duhovno, vaspitava nas samo telesno. Da bi bili konzumenti, da bi tamo neka šaka jadnika i bednika koji vode ovu civilizaciju nas držali u jednom zombiranom stanju i da bi bili konzumenti, potrošači, dragi potrošači, za vas nova promocija, nova akcija, a to je u stvari ništa drugo nego da uništavanje. Znači, naravno, nama treba mnogo toga, ali ćemo umereno to sve konzumirati i nećemo padati u očaj i u čamotinju i u tugu ili u depresiju kada nešto toga ne budemo imali. I naravno, u ovom trećem obliku, kako lečimo svoj razdraženi deo, tako što ga lečimo ljubavljom. Znači, trudit ćemo se da volimo bližnje na prvom mestu, da im praštamo, da krećemo od sebe, da vidimo kakvi smo mi. Ko zna kako ja iritiram svoje roditelje, kako iritiram svoju devojku, kako iritiram svoga mladića, kako iritiram svoga muža, svoga prijatelja, kolegu, a mislim ne znam kako sve. Lečiti ljubavlju svoj razdraženi deo. Ne mrzeti, ne gneviti se, smiravati se. Naravno, to je mnogo lako reći. Ali mi zapravo u pravoslavlju, kao vrhovnom psihoterapeutskom sistemu, u stvari imamo to učenje kako da radimo na sebi. Kako da upoznamo sebe i kako da izbjegnemo milijardu zamki koje vladaju u ovom svetu. Evo, pogledajte recimo današnji svet, u kakvom se stanju nalazi. Užasnom stanju. Znači, ratovi, ratovi, ratovi. Beskrajna mržnja, razdraženost. A to onda rezultira u strahu. Svi su prestrašeni. Znači, najveći agresivci, najveći zavojevači, najveći tirani su u stvari i oni agresivni momci koji vole da se tuku, oni su u stvari užasno plašljivi. To samo kad ga upoznaš u nekoj drugoj situaciji. Znači, lečiti se na taj način. Nažalost, mnogo toga ne znamo i pod užasnim smo dejstvom demonskih sila koje nas neprestano mame. To je ta takozvana sedukcija. Onaj čuveni francuski mislilac Jean Baudrillard je majstorski pisao o tome, ali kao i svaki zapadnjak, on je video da postoji zlo i da postoji inteligencija zla. Ima svoju knjigu koja se zove Inteligencija zla. I on je zaista video, kako se ono u filozofiji kaže, ima ta terminologija, da ja mislim nešto, ja mislim zlo, ja mislim tebe, mislim ovo, mislim ono. On je zaključio, i stvarno je to dobro video, da danas zlo misli nas.
Ali, kao i svaki zapadnjak, on uopšte nije spoznao gde je tu spasenje. Tako da on samo još dodaje veću i veću paniku. On je video da je svet propao, da nema spasa, da šaka bednika i preplašenih tiranina vodi planetu, da je sve propalo, da je zlo trijumfovalo i da zlo trijumfuje. On je sam u stvari isto u službi tog zla, iako misli da on je otkrio nešto veliko. Jer to zlo kroz njega u stvari nas konačno demorališa. A jedino u stvari pravoslavlje, ono detektuje sve to, primećuje, ali ima i odgovor. I između ostalog je odgovor i egzorcizam. Između ostalog, odgovor je isto tako svaka vrsta molitve. Znate, često narod dolazi ovde jao da nam pročitaju molitve, da nam pročitaju molitve, ali to je u stvari negdje iz nekog sujeverija. Naš narod je navikao da se ode kod neke babe, kod nekoga tamo, ne znam kakvog ekstrasensa ili vidovnjaka ili kod neke vračale ili ne daj Bože kod hođa još gore. Naš narod ide kod hođa, katastrofa. 500 godina su nas sekli, pekli oči, nabavili i mi dan danas idemo kod njih. I to je vrlo opasno. Znači ja ne znam, ja ne poznajem islam tako dobro. I ne verujem da svaki hođa se bavi time. Ali ima određeni broj tih muslimanskih imama ili kako se zovu, koji se bave vrlo ozbiljnim vrađbinama i mađijama sa tim nekim zapisima, s nekim vodicama koje se uzimaju. Ovde ljudi dolaze razbijeni od toga. Ne mogu da se sastave. Svaki dan razmišlja na koji način da se ubije. Znači, da bi se to izbeglo, naviknuti na takav jedan stav, na instant, sve instant. Znači, neće čovjek da se potrudi, nego da gutne neku pilulu, nešto, bilo šta. On tako dolazi u manastir. Eto, tu će da mi se nešto uradi, tu će nešto mi se pročita i ja sam miran, a neću prstom da mrnem, neću da se potrudim. Naravno, to je jako potrebno. I eno, ko ima prilike da čuje onaj užasni vrisak, video je kako zaista vrišti ljudska duša ili demon kroz tu ljudsku dušu koga prži evanđelje. Ali mi moramo da shvatimo jednu stvar. Dobro je doći u svetinju. Dobro je otići u parohijsku crkvu da nam sveštenik pročita. Ali mi se moramo baviti autoegzorcizmom svaki dan. Samo isterivanjem, samo borbom, sukobom, ustankom protiv zlih sila koje nas neprestano napadaju. Jer poredili smo demone sa virusima. Demoni su duhovni virusi. Oni su neprestano oko nas. Ali, hvala Bogu, mi nismo stalno i nisu svi ljudi po tim teškim dejstvima. Nego samo oni kojima opadne duhovni imunitet. Kako dopada duhovni imunitet? Evo, videli smo kako opada, to i vi znate, kako opada fiziološki imunitet, kako opada duhovni imunitet. Tako što gubimo duha svetoga. Duh sveti je taj u stvari koji jača tu duhovnu auru oko nas, taj duhovni štit koji sprečava prodor tih demonskih sila. Kada oslabi prijem duha svetoga, napajanje duhom svetim, ta aura, taj štit oko nas, ona propada, tanji se, pojavljuju se pukotine i onda probijaju demoni. I onda tiranišu našu psihu, našu dušu i preko duše naravno i naše telo, jer znamo za psihosomatska oboljenja. Zbog toga je beskrajno važno da se upoznajemo sa silom molitve. Šta to zapravo crkva radi? Šta je uopšte crkva? Naravno, crkva je, nažalost, na zapadu potpuno izgubila svoj smisao. Danas je crkva na zapadu samo institucija moralno-etičkih kodeksa. Znači, budi dobar, budi pošten, nemoj da kradeš, nemoj da ubijaš, nemoj sa proštenjem da ideš tako nepristojno po ulici i to je sve. Naravno, ni to više nikome terma na zapadu, ali ono glavno, a to je da je to u stvari institucija za isceljivanje. Na prvom mjestu za mentalno lečenje, jer odatle sve kreće. Mi znamo, kada je čovjek fizički zdrav, a psiha mu je bolesna, ništa mu ne vredi to. A znamo ljude koji su i bogalji, i fizički bolesni, to, a imaju duha svetoga u sebi, nose živoga Boga u sebi. Kod takvih ljudi mi dolazimo da se napojimo utehe, vidimo radost u njima. Znači koliko je to važno, koliko je važna ta razlika između duhovnog i telesnog. I koliko je važno da spoznamo u stvari šta je crkva, šta su manastiri, šta je teologija, šta je bogoslovlje, ko su sveti oci, ko su ti ljudi, šta oni nama govore, šta je to pričešće, šta je molitva, šta je post, da su to popovi izmislili samo da nas drže na nekoj uzdi, ili je to u stvari esencijalno potrebno nama. Naravno da je ovo drugo pitanje. Eto, hvala Bogu, crkva je odredila Sveti Vasilij Veliki na prvom mestu, kao jedan od najvećih iscelitelja i duhovnika i episkopa naše crkve i teologa. On je sročio te veličanstvene, moćne molitve, koje se zovu zaklinjačke molitve za isceljivanje zlih duhova, koje sveštenici čitaju. Naravno, ne svi, nego oni koji imaju blagoslov za to i koji imaju unutarnju silu, želju i volju i hrabrost da to čine. Jer to nije lako. Kogod se drzne ili se odluči
uz Božji blagoslov, uz blagoslov duhovnik, uz veliku ljubav i altruizam i humanost, da pomogne bližnjem, ko se odluči da pomogne bližnjem, da leči na duhovan način, on ulazi u direktni kontakt sa demonskim silama. I samo taj čovek vrlo dobro zna kakvi su kontraefekti, kakvi su kontraudarci, jer demonske sile najviše mrze one ljude koji su prozreli njihove smicalice, koji su nekada bili u njihovim kandžama pa su se oslobodili, koji su mistagogi, koji su duhovni vodiči, na temni šerpasi tamo po Himalajima. Himalaje su jedan od najvećih planinskih venaca, vrlo opasni, vrlo neprohodni, ali postoje ti ljudi tamo koji žive, to su šerpasi, to su vodiči. Oni znaju prste, oni vode ove isprazne i dokone Engleze i Nemce i koje kakve što nemaju preča posla, puni su im džepovi para što su oplečkali celu planetu, pa sad idu i istražuju Himalaje, a ne zna svoju psihu, ne zna brata, ne zna komšiju kako mu se zove, a živi s njim 15 godina, a zanimaju ga šta je u Himalajima. Ali dobro, neka. Taj šerpas, on ga vodi besprekorno. Zašto? Zato što je 1000 puta prošao tuda, lomatao se i izudarao glavu, 1000 ima ožiljaka i rana, i on to zna. Znači, zaista, samo čovek koji je propatio, koji je bio kandžama zla, ne znam do koje mere, svako ko se posveti duhovnom životu, znači ko zaroni u sebe, on tamo nalazi i Boga i Satanu. I kada nađe Boga, raduje se, a kada nađe Satanu, ulazi u beskompromisnu borbu. I onda doživljava sve ova stanja, užasnih napada na psihu, kao što je govorio veliki Sofron iz Eseksa, Čado, Svetog Siluana, kaže, pravi duhovnik, pravi duhovni borac, on prolazi kroz takve stanja da bi jedan čovek iz sveta momentalno otrčao kod psihijatra i urlao, pomozite mi. Međutim, duhovni čovek, koji se upoznao sa duhovnim zakonitostima, on zna da mnoge psihičke smetnje kroz koje prolazimo kroz život nisu za lekove i za psihijatra, nego za duhovnu borbu. I zato na taj način mi na prvom mestu lečimo sebe, a zatim stičemo dar od Boga da možemo da pomognemo i drugima. I tu kad to kažem, ne mislim samo na, ne znam, neke svete kaluđere, na episkope, na pustinjake, na sveštenike. Ne, mislim na sve nas. Jer u stvari hrišćanin bi trebao da bude čovjek koji nosi ljubav u sebi. Mi danas nemamo više ljubavi, to piše Sveto pismo. Ima pohote, toga ima koliko hoćeš. I mi to često brkamo, ali ljubavi nema. Ali hrišćan bi trebao da ima ljubav. I to ne pada tek tako. Za to se treba boriti. A kad stekneš ljubav, ti u stvari stičeš sve. Ti u stvari stičeš razumevanje i stičeš u stvari moć da pomogneš. Znači, mi bi u stvari svi trebali da budemo jedni drugima terapeuti. To je ono na što je pozvan hrišćanin. Da izleči sebe, da upozna sebe, a zatim da bude terapeut svojima bližnjima. Ukoliko je uznapredovo, ukoliko ga je Bog pozvao društvo na više stepene toga, u sveštenstvo, u episkopat, u monaštvo, on se posvećuje tome više. Više se bavi, a mi, obični ljudi, ističemo određeni dar Duha Svetoga i pomažemo jedni drugima. Nekada nam se dete razboli, ima problem sa marihuanom ili sa strahovima ili komšija ili na poslu, da ga automatski šaljemo kao psihologa i psihijatra. Ne, sačekaj malo. Ima svakako bolesti gde se mora medikamentno lečiti. Ali saslušati čoveka, pružiti mu ljubav, osmeh, uteha nam je potrebna. To leči. Eto, meni tu dođe ponekad ljudi. Molim Boga, samo da imam razumevanja i da imam ljubavi da saslušam. I naravno da Gospod da snagi da ocenim šta je u pitanju, pa da se uputi. Ali bez ljubavi to ne može. Znači, u psihijatriji tamo imaš piše, treba profesionalno primiti klijenta. Kako ti možda izlečiš jednu dušu ako ti profesionalno primaš klijenta? Ili tamo nekakva empatija? Ma kakva empatija, čoveče? Ljubav, bre, duboka ljudska ljubav. I na taj način se otvara. Ti kad mu priđeš kao ludaku, on se zatvara, nema šanse. Zatim, znači, izlečiti sebe, povremeno odvesti svoga bližnjega u svetinje kao što je ostrog, ali se svakodnevno baviti sobom, baviti se Bogom u sebi i baviti se demonima u sebi. Odnosno, baviti se svojom dušom. I na taj način, polako li sigurno, mi postajemo svoji terapeuti, sebe isceljujemo i postajemo terapeuti svojih bližnjih. Naravno da vi, kao budući medicinski radnici, bili da ste tehničari, bilo da ste lekari, vi imate neopisivo odgovornu dužnost i divnu dužnost. Ja sam recimo imao tu sreću da su i otac i majka moji bili u stvari medicinski tehničari. Otac je bio profesor na višoj medicinskoj školi, majka na srednjoj medicinskoj školi, tamo se i penzionisala. Znači, moja majka u stvari bila instruktor, viša medicinska sestra. I svi njeni đaci su je voleli. Ja sećam u neki tako prazni čas, puna kuća, uglavnom su devojke bile. Ali voleli su, a bila je veoma stroga.
i prema meni, ali sa ljubavom. Znači, na taj način se postiže. Moramo biti strogi prema sebi i voleti svoju dušu na pravi način. I isto tako biti strogi prema drugima, ali mnogo više nežni, strogi prema njihovim slabostima, strogi prema njihovim grehovima, a nežni prema njima kao ljudima. Danas je vrlo retko doći kod lekara koji je zaista terapeut, koji nije tu samo radi zarade. Razumem, Srbija je u kolapsu, ne samo Srbija. Plate su male, ljudi su nervozni, ogroman je pritisak. Ali ako nisi spreman na to, bolje da nisi išao tamo, isto kao sveštenik. Ako nisi spreman i da odeš na parohiju koja će biti siromašna i da imaš lude parohijane i da ne znam šta, nemoj da ideš u sveštenike. Smetaćeš i sebi i svoju pastu. Isto tako, ako nisi spreman da budeš čovek koji će otvoriti svoje srce bolnom čoveku, nemoj da ideš tamo. Smetaćeš i sebi i njemu. Tako da eto, nadam se da ćete poneti malo nečeg duhovnog ili možda malo više ovdje iz Ostroga i osjetiti ljubav u stvari Svetog Vasilija Ostroškog, jer Božija blagodat nije ništa drugo nego ljubav Božija. I čovjek kad dođe gore, retko ko baš da ništa ne osjeti. A onaj ko ima otvoreno srce za veru i za ono duhovno nositi puno. I taj mir, ta ispunjenost, ta radost, u stvari nije ništa drugo do ljubav. Jer u stvari ti kad voliš nekoga, ti pored njega osjećaš mir, radost, zadovoljstvo, sreću. E, mi to doživljavamo ovde. Ajde da pokušamo da pokupimo malo te ljubavi od Svetog Vasilija Ostroškog, koji je bio jedan u stvari od vrhovnih lekara na prvom mestu, i da to sačuvamo, da zapamtimo to, i da jednog dana kad budemo bili na radnom mestu, kada budemo dolazili u kontakt sa bolesnim ljudima, bez obzira što nije mala plata, bez obzira što mi iznervira muž, bez obzira što ne znam šta je, kako je, da zaboravim u tom trenutku na sve i da ga volim kao svoga bližnjega. Na taj način će Bog mene da voli, jer taj čovek koji je bio tako nezgodan prema meni, taj lekar, taj oftalmolog koji je vjerojatno vrhunski stručnjak, on nije srećan čovek. On nema mira kad dođe kući, kad je u tom... Znači, on nema Boga u sebi. E, kada mi tako se ophodimo sa našim bližnjim, onda se u nas nema barijere. Otvoreni smo i Božja ljubav se uliva u nas. Tako kad sa tog radnog mesta, bez obzira koliko nam je bilo teško i bez obzira koliko smo možda i odglomili da smo raspoloženi pred tim pacijentom, kada se vratimo kući, pa Božja blagodat će da nas greje. Sad, neko će reći, pa šta je to, neka trgovina? Pa jest, u stvari. Koliko daš, toliko ti se vraća. Ali jednom, kad osjetiš tu Božju ljubav, onda se hrli. Onda ti više ne treba ni arsen, ni bilo ko ti priča o tom. Zato, eto, nadam se da ćete ovdje imati lepo vreme i duhovno lepo vreme na prvom mestu i da ćete biti